Naša tema danas, neverovatno, Bog me voli. Želim vam predivno dobroveče. Najzad, konačno je došlo vreme. Prohrist 2018 počinje uživo iz kongresne hale kod Zoo vrta u Leipzigu. Dobrodošli u ovu predivnu halu. Lepo je što ste ovde. I srdačna dobrodošlica vama koji nas pratite preko Bibel TV-a ili slušate preko ERF radija ili gde god u svetu da ste se uključili preko live streama. Naravno, posebno pozdravljamo i 500 mesta koja su se priključila kao mesta prenosa Pro Hrista. Srdačan pozdrav mestima u Nemačkoj, Austriji, Švajcarskoj, Slovačkoj, Srbiji. Gde god da ste, pozdravljamo vas gromovitim aplauzom iz Leipziga. Srdačno dobrodošli i na drugim jezicima. I još na ruskom, i na jeziku gluvonemih, i na farsi jeziku, koje ne govorim. I ja ne. Ali i na ovim jezicama pozdravljamo naše goste, gde god da nas gledaju i slušaju. Tema ove večeri, Bog me voli, Bog me voli. Razmišljat ćemo o veroispovesti ovih večeri. Verujem li? Neverovatno. Pisalo je na pozivnicama. Možda ste ih držali u rukama sa velikim znakom pitanja. Nadamo se da ćemo tokom ovih večeri da vam pomognemo da iz znaka pitanja nastane znak uzvika. To ja verujem. I to je što ja verujem je jednostavno neverovatno. Radujemo se inspirativnoj večeri i imamo veličanstvene goste kod nas. Na primer, jedan plemeniti bend sa kvalitetima super zvezda. Kraljevi i sveštenici su kod nas. I najzad, jedan mladi čovek prominentnog porodičnog imena, Benjamin Vusov, on će nam ispričati svoju vlastitu priču. O temi otac ponekad u životu vrlo intenzivno razmišljamo. Svaki i svaka ima lično iskustva sa ocem. Bog, kao otac, je možda sasvim nova misao koja tu dolazi. Kako mogu sebi to da predstavim? Bog kao otac. Veroispovest, ne bojte se, nećemo sada držati velike teološke rasprave ovih večeri, već vas povesti sa nama u ove izjave vere. Veroispovest je u stvari jedna vrsta kolekcije ključnih reči ili najvažnije o hrišćanskoj veri ukratko rečeno. Šta mi kao hrišćani verujemo? To govorimo zajedno na bogosluženjima. Večeras ćemo poslušati kako to govori Philip Chapman. Srdačno vas pozivam da se upustite u to, da zajedno razmislimo o tome. Šta verujemo mi hrišćani? Verujem li ja to? Želim to da verujem? Mogu li to da verujem? Philip Chapman govori našem srcu. Verujem. Verujem u Boga Oca, svemogućeg, stvoritelja neba i zemlje, i u Isusa Hrista, njegovog jedinorodnog Sina, našeg Gospoda, začetog od Svetoga Duha, rođenog od Device Marije. Stradao je pod Pontijem Pilatom, bio je razapet, umro je i bio pokopan. Sišao je u carstvo smrti. Trećeg dana je uskrsnuo iz mrtvih. Uzneo se na nebo. Sedi s desne Bogu, svemogućem Ocu. Odatle će doći da sudi živima i mrtvima. Verujem u Svetoga Duha, svetu hrišćansku crkvu, zajedništvo svetih, oproštenje greha, vaskrsenje mrtvih i večni život. Amen.
Pesma nosi naziv Uvek kada ja. Wo bin ich jetzt? Ohne deine Stimme, deinen Halt. Ich war so verletzt. Warum ich? Warum im freien Fall? Du bist, du bist. Du bist, du bist. Immer wenn ich atme, immer wenn ich tanze, immer wenn ich singe, immer wenn ich falle, immer wenn ich vor dir stehe, immer wenn ich vor dir stehe. Bei dir zu sein, deine Nähe ist mein größtes Glück. Nie mehr allein, du und ich. Der Pulsschlag ist zurück. Du bist, du bist. Oh. Du bist, du bist. Immer wenn ich atme, immer wenn ich tanze, immer wenn ich singe, immer wenn ich falle, immer wenn ich vor dir stehe, immer wenn ich vor dir stehe. Oh, oh. Du bist, du bist. Oh, für immer. Du bist, du bist. Du bist und bleibst. Du bist und bleibst. Immer wenn ich atme, Oh, immer wenn ich atme, immer wenn ich tanze, immer wenn ich singe, immer wenn ich falle, immer wenn ich vor dir stehe, immer wenn ich vor dir stehe, oh, oh. Immer wenn ich vor dir stehe, wenn ich vor dir stehe. immer wenn ich vor dir stehe, für immer. Du bist, du bist. Du bist und bleibst. Kraljevi i sveštenici, u stvari 7 glava. 3 su večeras ovdje u Leipzigu, Florence Joy, Thomas, Jonathan. Svo troje sa prezimenom Enz. Ova dva gospodina su braća, a ovo dvoje ovdje su bračni par, ako dobro vidim. Tako je. Za samo kratak moment. Florence, tačno, samo za kratak moment. Muzika je za vas više kao hobi, to se odmah može čuti. Vas dvoje ste bili uspešni i u casting show, velikom casting show u Nemačkoj, a muzika je za vas više od poziva. Dakle, to je pozvanje, to je naš život. Tomas i ja, mi smo se upoznali na bini i mislim da je to jedna super priča, što i ovdje možemo stajati zajedno i možemo to da radimo što oboje volimo. Šta vas ispunjava? Vi imate u ostalom 4 dece. To je tačno. Vi ste porodica. Patnja o kojoj ste upravo pevali, ti si. To zvuči pomalo kao molitva. Jeste molitva. Želim da vas pitam, šta za vas znači moliti se, upravo u porodici? To je za nas veoma važno, moliti se. Okupimo se zajedno pre odlaska na spavanje, molimo se sa decom, Bogu predajemo dan. Tako se čovjek može osloboditi nekih stvari i dobro je to predati Bogu i zahvaljivati mu.
To znači kada kažeš da se molite sa decom uveče, to je svaki dan tako da vi Definitivno. molite se u porodici. To znači da je Bog kao otac, kao član porodice sa vama. Tačno, da. Može li se tako reći? Može se tako reći, da. U poslanici Efescima tamo stoji da je to plan, da možemo biti sinovi i kćeri. On nas poziva svojom decom. Poslanica Efesima je u Bibliji. To je njegov plan i on se jako raduje tome. I ja lično, kada sam bila tinejdžerka, kada su se moji roditelji rastali, bila sam na jednoj tački kada sam pitala za Boga i kada sam ga na nov način lično upoznala kao moga oca. On me je obasuo svojom beskrajnom ljubavlju, pokazao mi je kako me voli i kad se čini da se sve ruši, on me nikada ne bi ostavio. Kao što smo pevali, ti si, on ostaje zauvek. On je naša konstanta u životu, u našoj porodici i to je lepo videti. I mislim da je to super što možemo imati onakvu živu vezu sa Bogom, da možemo da govorimo sa njim, da se molimo i razgovaramo kao sa prijateljem. I da, to je jednostavno velika privilegija što možemo biti sa njim na putu. Isus je rekao, kada su ga pitali kako da se molimo, mi trebamo reći, Oče, Oče moj, Oče naš koji si na nebesima. Kako je to za tebe, Bog kao otac, s obzirom da si sa tvojim telesnim ocem, ličnim ocem imala teška iskustva? Da, to obećanje da je on veran, da me nikada neće ostaviti, to mi je jako dirljivo rekao i ja ga volim iznad svega. To je stvar poverenja i to je tako kada pogledam moje 4 dece i kada im pričam dok me velikim očima gledaju, raduju se, osjećaju se sigurno kraj mene. Oni se uzdaju u mene, oni mi veruju ono što im govorim i tako ja verujem i sa Bogom. Možemo da mu verujemo. Pouzdati se da je on naš otac, da nas prati, to je izazov. Radujemo se tome. Hvala vam što ste tu. I zato što ste pevali i ispričali nam. Elke, kada govorimo o očevima i o članovima porodice i kada deca govore o članovima porodice, ponekad je pomalo smešno, Elke, ili? Tačno. Jedan školski sastav je morao da bude napisan i jedan 9-godišnjak opisuje u sastavu svoju baku. On piše, bake su debele. One nisu tako krhke kao što često govore, pa i kada bake češće umiru nego deca. One imaju naočare i ponekad mogu da izvade svoje zube. Bolje posmatrano, to je samo manji deo iz života ove bake ili šta bi se sve moglo reći o životu oprobanom kroz tolike godine. Naš pogled na Boga kao oca je isto teško opisati. Ponekad nije nimalo lako. Kako sam doživeo vlastitog oca? Šta imam sa mojim ocem dobro ili teško? Povezujem sa mojim ocem. Pitali smo decu kako oni opisuju jednog oca ili tačnije rečeno vlastitog oca. I to je jako interesantno. To ćemo sada pogledati. Moj tata je skoro ćelav, on se uvek šali. Er macht immer Spaß. On ponekad nema potkošulju, već majicu, jer nema potkošulju. On je ogroman i on ima kosu. On ima otprilike takav nos. On je tako, srednji, debeo i tanak i mnogo je jak. Puno radi, ali radi i mnogo toga sa nama. On je fin. I to ponekad bez posebnog mešanja. Možemo jesti musli, čokoladni musli. Ponekad imamo specijalnu mešavinu sa ovsenim pahuljicama. Ali čokoladni musli smemo ponekad... On ide često sa nama u šumu i tako. I gradi sa nama stvari. On mi skoro sve dopušta. Stvarno. I uvek mi daje da igram Nintendo.
Ima li nešto što misliš da nije dobro na tvom ocu? Nein. Ne. Predivno, ili? Tako mnogo komplimenata za očeve. Sada imamo jednog gosta koji ima poznatog oca. Mnogi ga poznaju kao profesora Brinkmana iz klinike Schwarzwald. Klaus Jürgen Wusow, u 80. i 90. godinama jedan od najpoznatijih glumaca u Nemačkoj. Ali njegov najmlađi sin Benjamin jedva da ga je upoznao. Roditelji su se rano rastali. Tada je imao oko 7 ili 8 godina. I oba roditelja su preminula u roku od 2 godine. Za kratko vreme. I sa 14 je bio siroče. Živeo je kod svog očuha u Hamburgu. U međuvremenu je završio jednu biblijsku školu i živi uglavnom u Španiji, u Madridu. Radujemo se što je on večeras ovde. Srdačno dobrodošao, Benjamin Wusow. Benjamine, pozdravljam te. Lepo je što si tu. Lepo je biti ovde. Hamburg imamo ovde kao kulisu, lepo izgleda. Apsolutno. Takav komad domovine za tebe. Definitivno, najveći deo moga života sam odrastao u Hamburgu. Prema tome, to mi je uvek iznova domovina, kada se tu vratim. I radujem se svaki put kada se vratim. Spomenuo sam kliniku Schwarzwald, jednu seriju od pre nekoliko decenija. Bila je snimana pre nego što si se rodio. Da li si uopšte pogledao tu seriju? Ne. Aha. Sasvim sigurno kao dete sam pogledao neke isečke toga epizode, ali ne u poslednjih 10 godina. Nešto čega bih mogao da se setim. Kod klinike pod Palmama si, verujem, bio pomalo tamo, kao dečak, ili u Dominikanskoj republici, je li tačno? Neka od mojih najranijih sećanja su iz Dominikanske republike. Sećam se dobro, na primer, velikih paukova, tarantula, koji su unaokolo puzili. Mislim da su ljudi jednom koristili i jače pesticide, ali... Okej. Pre nego što se to desilo, videli smo još nekoliko tarantula. To je lepo sećanje koje sam sačuvao do danas. Da, svako dete ima nekog svog ljubimca. Šta da kažem? Ben, živjeti sa jednim tako poznatim, prominentnim imenom, to nije uvek tako jednostavno. Biti uvek sin od. Kako se odnosiš prema tome sa tvojim imenom i sa tvojom porodicom? To je dobro pitanje. Trajalo je dugo vremena. Mislim da kada odrasteš kao dete na takav način, najpre se navikneš, kasnije postaje čudno. Na primer, kada je moja majka umrla i sljedećeg dana ispred naše kuće je stajala velika kamera da snima. Ok, kako izgleda Benjamin preko dana nakon što je njegova majka umrla. Mislim, to je nekako čudno, takve situacije, što me je vodilo ka tome da sam se toliko distancirao od tog imena i od javnosti, u tom smislu hteo sam tako. I da imam vremena da se razvijam, da imam vremena da budem sa Bogom, da imam vremena da se od svega distanciram i posmatrati šta će od toga uraditi. I pronaći sebe, razvijati svoju ličnost. Jednom je pisalo u novinama u nekim tabloidima Benjamin Wusow želi da postane sveštenik. To nikada nije bilo tačno. Ne. Ne, ni tada ni kasnije. Ne. Ali već si imao neke veze sa verom. Definitivno. Kako je to počelo kod tebe? Stvarno je počelo preko omladinskog rada u koji me je Bog postavio. Bila je to grupa izviđača i grupa mladih u koju sam se sve dublje uključivao i gde su nam vođe bili iskreni vernici koji su živeli svoju veru. U molitvenim časovima su nam pričali o tome, nekada i u ličnim razgovorima. A onda pre svega nakon smrti mojih roditelja, zapravo nakon smrti moje majke, počeo sam da postavljam pitanja. Mislio sam, dobro, odrastao sam u hrišćanskoj porodici, uvek sam imao neke veze s hrišćanstvom, ali za mene to nije bilo nešto živo. Za mene to je bila tradicija, religija. Bilo je tipično pitanje, zašto se to dogodilo, zašto su moji roditelji mrtvi, zašto se moji roditelji rastali, zašto postoji bolest, zašto sam ja u ovoj situaciji i sva moguća pitanja koje je Bog kasnije upotrebio da bi me približio k sebi.
To nam moraš objasniti, jer zapravo ta pitanja mogu i odvesti daleko od Boga. Može se reći i ovo, ne želim imati nikakve veze sa tobom, Bože, ako se ti tako ophodiš prema meni i ako mi se sve ovo dešava. Mislim da je vrlo značajna razlika u tome da li je pitanje koje postavljaš Bogu ili postavljaš ljudima, da li ostavljaš priliku da Bog zaista odgovori ili postavljaš to pitanje u prostoriji, ali ne želiš da čuješ nikakav odgovor. Ja sam počeo da postavljam pitanja vođama omladinskih grupa tada, ljudima koji su verovali, koji su zaista bili u kontaktu sa verom i pitanja su glasila: hej, šta ti misliš o ovoj temi? Zašto se to dogodilo? U šta veruješ? I nije toliko stvar u tome da mi je potreban jedan odgovor za sve, ali tokom narednih godina Bog me je naučio da mu verujem. Verujem svemu što se događa, ali sam naučio da nije sve što se dešava od Boga. Kad kažeš Bog me je naučio, kako to možemo shvatiti? Šta to Bog tebe uči? Je li on za tebe konkretna kontakt osoba? Apsolutno jasno za mene kada se udubim u Božju reč, što znači kada čitam Bibliju, Božju napisanu reč, kada se u nju udubim i posmatram u redu šta ti to Bog želi reći danas, ne samo šta je to značilo pre 2 ili pre 2000 godina, kada je govorio nekom čoveku sa kojim nikad nisam bio u kontaktu, ali šta to meni danas znači, da mogu kroz molitvu da mu se približim i da dopustim da Bog govori. Dugo sam imao naviku da sam se molio citirajući nešto, rekao amen i nastavio sam nečim drugim, sa igrama, bilo čime. Ali u jednom trenutku sam naučio da je vredno pustiti Boga da govori u molitvi, treba samo da budete tihi i da osluškujete u redu. Oče, šta želiš da mi kažeš? Pročitao si u Bibliji, čitaš Bibliju i pričao si mi o odlomku iz Evanđelja po Jovanu, to je deo Biblije u Novom Zavetu, gde se priča o Isusu, da je Isus nešto učinio što te je dotaklo, posebno u tvojoj životnoj situaciji, što si bio siroče. Kako se zove to mesto? To je zapisano u Evanđelju po Jovanu u 14. poglavlju stih 18. Isus je rekao svojim učenicima relativno kratko pre nego što je otišao od njih pre njegovog raspeća i nije više bio nije bio ta osoba koja je za njih bila opipljiva. I tada je svojim učenicima rekao: neću vas ostaviti kao siročad, vratit ću se k vama. Sećam se da sam to tada pročitao u mojoj Nada za sve Bibliji, koju sam dobio kao poklon. To je poseban prevod, Nada za sve. Od prijatelja, od jednog mog prijatelja, da, pročitao sam ovaj odlomak i shvatio da u redu, to se upravo odnosi na mene i počeo sam da se molim: Oče, ako si to zaista ti, ako si zaista takav, onda želim da te upoznam. I to je zaista sve promenilo. U Jovanu 15 i 16, u oba naredna poglavlja, obraća se Isus pojedincu, zatim učenicima i govori o tome kako ih je Otac jako ljubio. I ja to shvatam tako da Bog nije samo neka polumaterija koja je jako udaljena, nego on je ličnost. On je za mene poput oca koji je opipljiv i uvijek mogu doći k njemu. To me je zaista promenilo i to... Halbmaterie ganz weit weg ist, sondern eine Person, die als Vater für mich greifbar wird, dass ich immer zu ihm kommen kann. Das hat mich wirklich verändert. Kakve karakteristike bi ti spomenuo koje osobine ima Bog kao otac? To je neko ko se brine, ko je tu zbog tebe ili kako ti to vidiš? Definitivno, on je neko koji je uvek tu, koji me sluša i zaista kompetentno sluša. On je taj, mislim, kod mene u mom životu prvih nekoliko godina svoga života sam imao svog oca, onda su naišla neka teška životna razdoblja, onda je tu bio moj očuh koji je brinuo o meni, kome sam zaista neizmjerno zahvalan da je ostao u Hamburgu, pošto je mogao da ode bilo gde, ali on je bio sa mnom i pored mene i zato je moj očinski odnos sa Bogom nešto što sam morao razumeti i razraditi, pošto je to bio tako krhak, zato što sam imao očinsku figuru, jednu ovde, drugu tamu, onda neke na nekim drugim mestima. Za sebe sam morao jasno shvatiti, ne, Bog je takav otac koji se uvek brine, brižan je, uvek je prisutan, uvek nas čuje i sasluša. On odgovara i daje mi odgovore koji su mi neophodni. Ako nas sada neko sluša i kaže u redu poštujem ono što on kaže, mogu biti saglasan sa time. To je njegova priča, ali ja u to ne mogu da verujem. Za mene Bog nije otac. Ja ga doživljavam kao upitnik. Šta na to odgovaraš?
učinim jedan korak. Taj moj korak se odnosi na veru, da mogu da kažem u redu Bože. Ne znam da li si tu, da li me čuješ, ali ako si tu, ja sam tu. Ako si tu, onda govori. Ako želiš da preduzmeš ovaj korak vere, pošto vera ima vrlo malo zajedničkog sa osjećanjima. Pre svega se tu radi o mom pouzdanju, da mogu reći u redu, Bože, ne vidim te, ne osjećam te, ali potpuno ti verujem, bez obzira na to šta vidim ili osjećam, verujem ti što mi Biblija govori i time činim ovaj korak. I zatim sledi iskustvo toga kako Bog prihvata ovu veru i kako nas vodi u zajedništvo. Mislim da je to iskustvo koje su mnogi ljudi već napravili. Mnogi hrišćani su to iskusili, da Bog se ne može dokazati, ali može da se doživi. Da. On se potvrđuje i puno ti hvala što si došao i hvala za tvoje otvorene i iskrene reči. Želim ti sve najbolje. Ti sarađuješ sa studentima iz Španije i želim ti Božji blagoslov u tome. Benjamin Vuso. Sada se radujemo grupi Kraljevi i sveštenici. Pevaće nam jednu pesmu koja govori o ovom koraku vere. Sa pouzdanjem da će doći do izražaja to što zaista i jesmo, deca koju Bog ljubi. Ein großer Tag kommt, bist du bereit? Es ist ein Wunder, ist deine Zeit, du bist fast da. Es ist nicht mehr weit. Was einmal war, ist jetzt vorbei. Du schreibst Geschichte für uns zwei. Es ist nicht mehr weit, nicht mehr weit. Es ist unvermeidlich hinzusehen. Du bist unvergleichlich, wunderschön, so wie du bist. So bist du geliebt. Ich kenne deinen Namen, bevor du warst. Ich weiß, wo du hingehst und woher du kamst, so wie du bist. So bist du geliebt, ja. Jetzt stehst du hier, jetzt bist du da, bist angekommen im großen Plan. Du siehst, dass alles kein Fehler war. Wenn auch verborgen, du bist ein Held. Deine Art zu lieben, die mir so gefällt, siehst du, dass alles kein Fehler war. Nein, es ist unvermeidlich hinzusehen. Du bist unvergleichlich, wunderschön, so
Približava se nevreme, seva i grmi i lije kao iz kabla. Jedno malo dete se još uvek nalazi u vrtu. Majka stoji pored kuhinskog prozora i zove: dođi, uđi unutra, ali malena se ne odaziva. Protrči nekoliko koraka i osmehne se ka nebu, namešta razne poze, ali ne ulazi unutra i majka postaje prilično nemirna, pa čak i pomalo ljutita i kaže: dete, zašto me ne slušaš? Konačno, dete mokro do kole kože ulazi unutra, a majka je pita: zašto me nisi poslušala? I da, pomalo oklevajući, devojčica kaže: mama, ja sam htela, ali dragi Bog je uvek ponovo hteo da me fotografiše. Dakle, svaki put kada je sevnula munja, ona je pogledala ka nebu u sigurnosti da dragi Bog gore, koji me vidi, pravi moju novu fotografiju, a da li je nosi u novčaniku ili je magnetom pričušćuje na frižider, to ostaje otvoreno. Zato vam toplo preporučujem da sljedeći put kada se nađete u nevremenu, svaki put se nasmešite. Može se desiti da vas neko slika. Bog ljubi nas ljude. On nas poznaje. On poznaje naš život sa svim usponima i padovima. Zna šta smo ostavili iza sebe i zna šta se još nalazi pred nama. Kao dobar otac sa ljubavlju posmatra naš život. Šta znamo o ovom ocu? Bog kao otac. Isus je ispričao događaj koji je nekima dobro poznat, a možda nekima i ne. To je primjer oca koji je imao 2 sina. Taj mlađi sin je bio pomalo nezadovoljan. Rešio je da preuzme sudbinu u svoje vlastite ruke i odlučio je da napusti roditeljsku kuću. Uzeću nasleđe u svoje ruke i živeću lagodan život onako kako se meni dopada. I tako se i dogodilo. Otac je sinovima podelio imovinu, iako je još živ. Na ovaj način mu je mlađi sin dao do znanja da ti više i ne živiš. To što pripada tebi, već sada pripada meni. On je protraćio sav novac, sasvim dobro je živeo u zemlji sve do tada, dok u toj zemlji nije izbio glad. I odjednom prijatelji, koji su do tada bili prijatelji, prestaju to da budu. Možda nam je i to poznato. Čovjek primećuje u teškim vremenima ko je zaista tu za njega i ko odjednom više nije tu. On mora prihvatiti posao koji, tako ja verujem, niko od nas ne bi radio. On mora da pazi svinje. A svinje dobijaju bolju hranu nego li on sam. I on čezne da dobije malo od tih pomija, toliko je nisko pao. I baš tu on se seti oca koji ga ljubi. Seća se vremena koje je jednom doživeo, gde je imao sve na raspolaganju šta mu je bilo potrebno. Prisjećao se da su čak i sluge u kući njegovog oca bile bolje zbrinute nego on sam koji je sad sa svinjama. I on kreće na put. On je svestan da ne može više da se vrati kao zakonski naslednik. Da je na sebe natovario krivicu. Da se ne može vratiti trijumfalno na konju. Ova priča bi mogla biti naša priča kada bi jednom pogledali na naš život. Neki ljudi su proglasili Boga mrtvim, a ne znaju da je još uvek veoma živ i da nas traži. Neki ljudi su uzeli toliko svoje živote u svoje ruke da su se na taj način izgubili zbog nedostatka orijentacije. Jer su vrednosti koje omogućavaju dobar život nestale. Težnja za takvim domom ostaje kod nas ljudi. I tu težnju pokušavamo da ispunimo na različite načine. Ali niko ne može da ispuni kao što naš Otac na nebu koji nas čeka.
Ovu Božju čežnju koja čeka na nas osjećamo ponekad u nama samima i ponekad osjećamo čežnju da se vratimo nazad onome kome smo rođeni i zašto zapravo živimo. Jedan od crkvenih otaca, Augustin, je jednom rekao da je nemirna duša dok ne nađe mir u tebi, Bože. Nemirna duša. Ovaj mladić je nemiran. On zna, ja sam sve izgubio. Ja ne mogu da se vratim nazad svome ocu bez prihvatanja mog neuspeha, moje krivice. On se sprema na put. Na slici Rembrandta može se lepo vidjeti sa koliko ljubavi se otac posvetio mladiću. On ga je čekao. Isus je ispričao priču da je otac krenuo u susret i da je oduševljen da mu se sin vratio. On organizuje slavlje. On poziva i govori, ovaj moj sin je bio izgubljen, a sad je nađen, bio je mrtav, a sada je ponovo živ. Čežnja je dovela mladića nazad. Čežnja Boga prema nama mu omogućava da nas primi nazad svojom ljubavlju kako se mi približavamo njemu. Sa svom krivicom, sa svim teretima, sa svim životnim očekivanjima, sa svim gubicima, sa svim strahovima i brigama možemo doći našem nebeskom Ocu. Filozof Nietzsche je jednom rekao, ako čovjek nema dobrog oca, trebalo bi da nabavim jednog. On nije rekao kako to da uradimo, ali ja mogu da vam kažem. Možemo otkriti Boga kao Oca. U razgovoru Benjamina Wussow i Stephena Kern možemo to jasno vidjeti. Da jedno siroče doživi da postoji jedan Otac na nebu koji je tu za njega. Bog je tu za nas. Rembrandt je pokazao da obe ruke daju blagoslov, zaštitu i ljubav sinu koji se vratio. Obe ruke su prikazane drugačije. Ne znam da li ste primetili da jedna ruka je pokazana kao nežna, a druga kao snažna. Možda nam Rembrandt želi navesti na razmišljanje da Bog nije samo otac, nego, kao što i sam kaže, kao jedna majka. On kaže, utešit ću vas kao što majka teši. Ovu utehu je ovaj mladić doživljavao, govori nam Isus, kada se vratio ka svome ocu. Ovu utehu možemo da doživimo kada se okrenemo Bogu, kada prihvatimo njegovu ljubav. Isus je rekao da svako ko je video mene, video je Oca. Dakle, ako želimo da razumemo kako je Isus živeo, razumećemo istovremeno kakav je i Otac na nebu. Sve se pokazuje u Isusu. Kada vidimo Isusa dok upoznaje ljude, kako isceljuje bolesne, kako oslobađa ljude od sila kojima su robovali, uočavamo kolika je njegova moć. Kada razmišljamo o Isusu dok je išao na krst, kako preuzima bezakonja svih nas, onda vidimo koliko nas Otac voli. Jer Bog je tako zavoleo svet da je dao svog jedinorodnog Sina, da niko ko veruje u njega ne pogine, nego da ima život večni. Možemo se vratiti Bogu. I to važi za sve nas. Za one koji će se po prvi put obratiti Bogu i reći, ja želim ući u ovaj odnos sa Bogom. Kao što je to Benjamin rekao.
Mogu reći Bogu, ako zaista postojiš, pokaži mi se. Ako si moj Otac na nebesima, želim da to doživim. Ali za ostale među nama koji kažu da iskusio sam to jednom davno, ali sam nekako skrenuo sa puta. Vera mi je klimava, više nisam toliko čvrst. Onda je ovo prilika da se večeras vratite, da doživite milost. Očevo srce koje kuca za nas. Otac koji nas voli i privlači sebi kući. Život povezan sa Bogom. Povratak kući. Povratak, trčati u zagrljaj, o tome se radi. Gledala sam otvaranje paraolimpijskih igara prošle godine i postoji jedna slika koja mi je ostala urezana. Ulazak učesnika paraolimpijskih igara na stadion koji nisu samostalno mogli da hodaju. Bila je to jedna zemlja, mislim da je Brazil, nisam sigurna, koji su izmislili cipele u kojima zdrav atletičar stoji u istim cipelama sa atletičarima koji nisu mogli hodati. Tako reći, bili su vezani jedan za drugog i tako su ušli u stadion, iako nisu mogli da stanu na vlastite noge. Ovo je postala za mene jedna slika šta se dešava kada se vežemo za Boga, kada dođemo kući. Kao što se Otac milostiv smilovava svoje deci, tako je i Gospod milostiv onima koji ga se boje. I kad kaže bojati se, ne misli se na strah, već strahopoštovanje. Poštovanje, da sam svestan da Bog je Bog i ja sam osoba koja treba Boga. Onaj koji treba ovo zajedništvo, jer ja svojom snagom ne mogu da živim kako bih želeo i kako bih trebao. Postoji kratak snimak koji ćemo pogledati. Kako to izgleda kad je jedan otac kreativan radi svoga deteta. Ovo dete kliče od sreće jer je u mogućnosti da se igra sa drugima. Čak i ako to ne može da uradi na svoju ruku. Ovdje imamo oca koji je tražio i pronašao put da omogući svome detetu život koji nije bio moguć. On je osmislio ovu konstrukciju sa kojom je dete vezano za njega. Dug je put da objasnimo kako je to između Boga i nas, ali možda će nam ova slika pomoći. Bog je stvorio način kojim možemo biti povezani sa njim, iznova, ponovo biti povezani, kako bi nam dao život koji je uvek bio za nas zamišljen. Isus Hristos je napravio put za nas. Došao je da napravi most između Boga i ljudi. Uzeo je krivicu na sebe. On je taj koji je ustao iz mrtvih i nas poziva u život. U njegovoj ljubavi nalazimo sve što nam je potrebno za život i za smrt. Bog nas toliko voli da nas vezuje za sebe. Želimo li to? Želiš li to ti? Da li je ovo želja u našem srcu da kažemo da, želim da se povežem sa Bogom, želim se vezati za Boga, želim da budem kući sa njim, sa tobom sam siguran. Tako smo čuli i u pesmi.
Kod Boga sam lociran, tako smo čuli i u poeziji. U Bogu nalazim Oca koji me poznaje i voli. Prihvatite ovaj poziv da upoznate Boga lično. Prihvatite poziv da se povežete sa Bogom. Molit ću jednu molitvu koja izražava našu odluku da želim to. To su reči koje su prethodno formulisane, kojima možemo izraziti našu odluku, ali naravno svako može započeti razgovor sa Bogom svojim rečima. Pročitat ću vam je, a posle jedne pesme želimo zajedno ovu molitvu moliti kao ponudu za sve one koji žele reći da, danas je za mene dan, danas je moje vreme, danas shvatam da Bog zove kući, da me Bog privlači sebi, da Bog želi da se utvrdim sa njim. Tada možete koristiti istu molitvu kada je kasnije ponovo budemo govorili. Ali da bi znali o čemu se radi, pročitat ću vam je. Isuse, hvala ti što me voliš. Otvaram svoj život za tebe. Priznajem ti svoju krivicu i molim te za oproštaj. Hvala ti što si umro na krstu za mene i poneo moju krivicu. Priznajem te kao Gospoda mog života. Od danas ja ću te slediti sa svim što imam i jesam. Hvala što ti sada pripadam. Učini me alatom tvoga mira. Tako glasi molitva koju ćemo moliti. A za one koji sad osjećaju u svom srcu, to je moja čežnja, Bog kuca na moja vrata, to je ono što mi vuče srce, onda danas možeš moliti ovu molitvu. U pesmi će još jednom doći do izražaja: Oče, dolazim ti sad, kao dete trčim tebi u zagrljaj. Vater, ich komme jetzt zu dir. Als dein Kind lauf ich in deine Arme. Ich bin geborgen, du stehst zu mir, lieber Vater. Vater, bei dir bin ich zu Hause. Vater, bei dir berge ich mich. Vater, bei dir finde ich Ruhe, oh mein Vater, ich liebe dich. Vater, du gibst mir, was ich brauch, du empfängst mich mit offenen Armen, du füllst all meine Sehnsucht
Vater, bei dir finde ich Ruhe. Oh mein Vater, Vater, bei dir bin ich zu Hause. Vater, bei dir berge ich mich. Vater, bei dir finde ich Ruhe. Oh mein Vater, ich liebe dich. Ich stehe jetzt hier. Stojim tu ovde, pored krsta. Znamo da to nije bio ovakav krst na kome je Isus razapet, već od drvenih greda, prekriven krvlju. Isus koji je dao život da bismo mi živeli. Isus koji je napustio sve kako bi nam poklonio život. Isus koji je ustao iz mrtvih i otvorio nam put ka večnom životu. Možemo biti povezani sa Bogom već sad u ovom životu, ali i posle smrti. Ako to želite, ako hoćete da se povežete sa Isusom ili obnovite možda, produbite, onda vas pozivam da sada molite ovu molitvu u srcu sa mnom. To nisu magične reči, ovo nije magična formula. Ovo su reči koje smo formulisali na takav način da ih razumemo i možemo zajedno moliti. Naravno, možete biti slobodni i moliti u srcu svojim rečima. Pomolimo se zajedno, a kako bude molila, govorite te reči u svome srcu. Isuse, hvala ti što me voliš. Otvaram svoj život za tebe. Priznajem ti svoju krivicu i molim te za oproštaj. Hvala ti što si umro na krstu za mene i poneo moju krivicu. Priznajem te kao Gospoda moga života. Od danas ja ću te slediti sa svim što imam i jesam. Hvala što ti sada pripadam. Učini me alatom tvoga mira. Amen. Ako ste sada govorili ovu molitvu u svome srcu ili sličnu molitvu, budite sigurni da Bog čuje. Bog sluša kada se molimo. To je ono što je obećao. On je obećao zato što je živi Bog i njegova pažnja je na nama. On je Otac koji se brine za nas i uvek je sa nama. I zato želim sa vama da podelim reči svoga Oca. Nalaze se u Bibliji. To je reč od Boga, koju uzimamo kao reči našeg Oca na nebu. On kaže, ja sam sa tobom. Nikada te neću ostaviti. Šta god bude, gde god da ideš. Nebeski Otac će te voditi. Nikada te neće napustiti, rekao je, i samim tim nas srdačno poziva da ne prestajemo da ga tražimo. Da nastavite da se molite rečima koje vam leže na srcu. Ne možete da pogrešite kada se molite. Bog je Otac koji je tu za vas. I čitajte Bibliju iznova i iznova kao što smo čuli. Možda pri samom kraju u Novom Zavetu gde se spominje Isus.
u Jovanovom i Lukinom evanđelju, gde se priča o Isusu i gde nam pokazuje kakav je Otac na nebu. Tako ćete sresti Bog sve više i više. Pronađite druge verne, jednu zajednicu u kojoj se možete osjećati kao kod kuće. Sutra nastavljamo sa Prohristom. Sutrašnja tema je Bog me želi. Imaćemo astrofizičara Rajna Falka u poseti koji će nam govoriti o crnim rupama. Možda je to pitanje koje dugo nosiš sa sobom. Šta su crne rupe? Sutra dolazi odgovor. Ja sam baš radoznao. Još jedna molba za vas ovdje u Leipzigu. Mi ćemo vam sad reći kako ide dalje. Postojaće mogućnost da odgovorite na ono što smo do sad čuli. A sa vama koji program pratite u prenosima, dobit ćete informacije kako možete da odgovorite na ono što ste čuli i krenete u susret Isusu, da načinite skok u poverenju prema Otcu na nebu. Kako je to opisao Benjamin Vusov. I kod kuće koji gledate Bibel TV, imate isto mogućnost da razgovarate sa ljudima o onome što ste čuli. Postoje ljudi koji su tu za vas i možete dobiti putem telefona koji vidite na ekranima. Sa svojim brigama i životnim pitanjima, ljudi su tu za vas koji vole da razgovaraju sa vama. Želimo vam sve najbolje. Božji blagoslov i njegovu zaštitu. Dođite ponovo i dovedite prijatelje sa sobom. Pozovite ih. Radujemo se sa vama. Vidimo se sutra. Jesus, zu dir kann ich so kommen, wie ich bin. Du hast gesagt, dass jeder kommen darf. Ich muss dir nicht erst beweisen, dass ich besser werden kann. Was mich besser macht vor dir, das hast du längst am Kreuz getan. Und weil du mein Zögern siehst, streckst du mir deine Hände hin. Und ich kann zu dir so kommen, wie ich bin. Zu dir kann ich kommen,